Dečika žile. Ko zna. Ništa ne radi, ceo dan ga nema. Garant našao neku. Nemoj tako, majka, pa on ima samo jednu ljubavnicu, a to je stara dobra prepečenica. Pojma ti nemaš, švalerija on. To je sve tako neozbiljno. Važno da je on dobar domaćin, da brine u porodici. Ma ćuti, molim te. Evo, glicerina. Založio kuću za dug. Šta je radio? Uzeo kredit 100.000 evra. Izgubio posao, ne može da vrati rate, sad će da nam uzmu kuću. I šta sad? Pa šta je radio sa tolikim parama, crni? Dao kumraši za 20% kamate. A pa to je dobar biznis. A kako dobar? Niko ne kupuje stanove. Kriza, katastrofa. Uskoro će svi na ulicu da živimo. Pa što ste mu dozvolili da uzme toliki kredit? Pa nije me pitao. Pa to je kao kamen oko vrata. Ja sam čula kad je došla juče ona žena da uteruje dug. Znate šta, polako. Ne ide to tako brzo. Naći ćemo neko rešenje.